Bravo. Dragi prijatelji, hvala vam prvo za ove koji nisu videli. Da znate, ja sam ovde prvo popio i pojeo i dobrog vina i dobre bundevare što su domaćice napravile, divnih pogača što je bilo. I veoma sam srećan i ponosan što se nalazim ovde danas u Azanji zajedno sa vama. Malo smo u prethodnim decenijama radili i uradili za Azanju od najvećeg srpskog sela, rekao bih nekada i najbogatijeg srpskog sela, mnogo nam je ljudi otišlo u inostranstvo, nije Azanja ni onako bogata, ono što me još više muči to je da imamo manje dece i tu ćemo morati zajednički da se borimo. Nekoliko stvari ćemo da uradimo, ja neću da vam obećavam kule i gradove, školu čekamo da nam opština, mesna zajednica i opština pošalju projekat, mi ćemo da platimo u celini rekonstrukciju i renoviranje vaše škole ovde u Azanji, sve da bude potpuno, sve da bude bukvalno, vidim sine da se krstiš gore pošto mi ne veruješ. E sada ti kažem, mi to radimo u 113 opština u Srbiji, u 113 opština u Srbiji, podsjetit ću vas, to je ono kad su mi se smejali, pa su govorili Vučić je premijer za WC i toalete. Sad sam valjda predsednik za to isto, ali ja volim da naša deca idu u čiste toalete, volim da idu u čiste učionice, volim da deca mogu da uče i danas imamo novce koji ulažemo u to i zato ćete imati gotovo kao novu školu ovde u Azanji. I moći ćete da brinete o budućnosti naše dece u Azanji. Radili smo, kao što znate, put Azanja Kusadak. Sad ćemo da vidimo za ovaj regionalni put Palanka Smederevo, gde još ova 4 kilometra napravimo i uradimo. Radit ćemo, što je za vas takođe važno, i put Palanka Plana, dakle kad odete do Palanke da znate da će u potpunosti da bude rekonstruisan put prema Velikoj Plani. Ono što je važno, a što mnogo košta, to jeste pitanje kanalizacije, za to čekamo projekat i verujem da iz sredstava, pošto opština za to pare nema, da vas ja ne lažem, jer su neki ostavili dugove od 3,4 milijarde, to je 30 miliona evra, dakle, su ostavili dugova, mi smo u prethodne 4 godine, da vi to znate, iz vlade Srbije prebacili u opštinu Smederevska Palanka, dakle, smo prebacili milijardu i 300 miliona, pa vidite, to je 11 miliona evra. I to se ne vidi uopšte zato što su morali da vraćaju dugove od svega onoga što je ostalo iz prethodnog perioda. A ogromnom novcu je reč. Zato će novac koji dugovali su 3,4, danas dugo 1,8 milijardi. Ako rešimo taj dug za struju od 1,2 milijarde dinara, onda će sve biti neuporedivo lakše. I onda ćemo mnogo više novca moći da gurnemo ovde i da to vidite svakoga dana kako se život popravlja i kako možemo da dovedemo još jednog malog investitora ovde, pošto su ovi iz Iskre bili, da zaposlimo bar deo žena koje su nezaposlene ovde i koje bi mogle time da pomognu izdržavanje svojih porodica. Za kanalizaciju čekamo projekat i to ćemo da finansiramo novcem Banke Saveta Evrope, a u stvari država će da preuzme na sebe, pošto Palanka te pare neće da ima u narednih 20 godina. Dakle, to će država da preuzme na sebe i to je ono što možemo da uradimo ovde za vas. Ono što je još važnije, uspeli smo da u Smederevu sačuvamo železaru. Pitao sam potpredsednika, pošto imam ja jednog Azanjca odavde koji me ubija porukama svaki dan telefonskim, dakle, i kad mislim nešto drugo u životu da radim, ja ne mogu da ne mislim o Azanji i Smederevskoj Palanci, dakle, pa sam razgovarao danas u FOM-u, a pre 3 dana sa ruskim potpredsednikom vlade Borisovim, kojeg sam molio da neke od dve najmoćnije ruske kompanije koje proizvode vagone uđu u koprodukciju, zajedničku proizvodnju sa Republikom Srbijom, dakle sa našom državom, proizvodnju vagona u Smederevu, da pokuša, u Smederevskoj Palanci, da pokušamo da povratimo ono što je od Goše ostalo, da vratimo radnike koji znaju, da vratimo ljude koji mogu da prave posao i da to na značajan način utiče na rast bruto domaćeg proizvoda u našoj zemlji. Vama hvala na veličanstvenom dočeku. Ja za napredak srpske ekonomije ne brinem i morat ćemo mnogo da uložimo, da počnemo da vraćamo ljude koji su napustili Azanju, koji su otišli
u Austriju, Italiju, Nemačku i Švajcarsku, da probamo da te ljude sa velikim znanjem vratimo u našu zemlju i kako budu rasle plate, kako budu rasle penzije, ja sam siguran da će oni želeti sve više da se vraćaju u našu zemlju. Ovo je veličanstveno mesto od bukvalno istorijskog značaja za našu Srbiju. Pa slušajte, Tito ovakav i onakav nije ni glup ni lud bio, znao je on, ne bi on džabe dolazio u Azanju tamo 70. godina. Nego mene sramota što mi Srbi i srpski predsjednici i premijeri nisu umeđu vremenu dolazili. Ali popravit ću to i kada sve ovo budemo uradili, doći ću ponovo da vas vidim pa da mi kažete jesmo li bar dobar deo onoga što smo obećali ovdje ispunili. Hvala vam na podršci, hvala vam što ste se okupili u ovolikom broju. Sve najbolje vam želim. Živela Azanja, živela Srbija. I na Zadruzi ćemo da nastavimo da radimo. Sa Zadrugom ima problema, sa Zadrugom ima pravnih problema, ali ćemo nastaviti da radimo i verujem da ćemo i tu pronaći neki prolaz da napravimo dobar posao za budućnost. Živela Srbija. Hvala vam. Šta da kupiš?